boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle 8 to Z. Sada imamo ovaj 84. epizoda u Jungle 8 to Z. E sad ljudi, prema što pođemo i uđemo u ovu epizodu, hoću svi u komentarima da napišete double ime ili Alexa grupsi kukurac. Ne možeš kukurac, samo grupsi. Grupsi, tačka. Objasnit ću vam zašto. Evo ga prošli game, koji god da je. Evo su runi masteri za ovaj game, igramo Olaf u džungli, nadam se da će ovaj da nam rišuje. Malo smo kasnije krenuli, crashovao se game, ali da, grup sam, za sve pare sam grup. A sad ću vam i objasniti zašto. S obzirom da sam ja nekako u svojoj ludoj glavi, ne znam na koju foricu, ali na koju svoju ludu glavu, sam ja mislio da sam ja snimio Olaf game. I sad ja sam, ljudi, posle ovog Olafa snimio već i sve epizode koje će vama ići, izaći u subotu i nedelju, s obzirom da znate da 16. novembra idem na mora, Crazy Oktobar mora da grmi i dalje. Tako da sam ja na neku foru snimio već epizode i za subotu i za nedelju, i unutar tih epizoda sam pričao kada izlaze, a jutarnja, večernja epizoda, koje je broj epizode i tako dalje i tako dalje. Ne znajući da ja uopšte nisam snimio Olafa i nekako sam pomislio da jesam, iako nisam, i to sam upravo primetio. Tako da, grup sam kao, da ne kažem šta, ću umreti od ovih. WTF, smo pali super low, sam ja malo boosted. Inače, na Olafu je okej da palite low, što idete više low, to imate više attack speed i jači clear. Potovi se skoro nikad ne bacaju, ali eto, ja trolujem život. Tako da, ljudi, odlučio sam da vam snimim ovu epizodu, nećete vidjeti na kraju score i ostalo šta se zbiva, samo ćete vidjeti gameplay. Nastavljamo da grmimo normalno, nastavljamo da izbacujemo, znači, izlaze epizode i subotu i nedelju kako treba da idu, ide Pantheon Poppy, i zatim ide Pyke Kiana, i onda zapravo ja snimam ovaj Olaf game, zapravo, posle svega toga. Tako da, šta ćemo da uradimo, ovu epizodu ćemo ubaciti i vi ćete zaboraviti kao da se nije desila. Mislim, desit će se na kraju, vidjet ćete u toj epizodi koji izađe u subotu, tačnije da je Olaf bio prošli game i šta smo radili tačno tad. Tako da, eto, malih problemčića što se tiče snimanja, zašto sam grup mnogo, ali do nas neće zaustaviti ljudi od toga da pokidamo, tako da podržite brata sa time koliko je grup i opalite ta like, idemo 2 soma lajkova. Napišite IQ 0, bukvalno IQ 0 s obzirom da sam zaista grub. Tako da eto, Olaf grmi, iako ga nisam snimio, trebamo da dobijemo game. Neću vam kažem šta se dešava i šta se radi, s obzirom da, eto, ja sam grub pa sam grub, tako da, šta da radim, idemo na mid da gankujemo, let's fucking go. No, prebili smo ga svakako. To pinguje Shaco ili ne pinguje Shaco? Shaco je ovdje. Možda i nije. No, brate. Da sam ranije bacio Q, prvo sam ubacio me, jer sam znao da mi je neću raditi damage, sada sam bacim Q. A znao sam da je Shaco tu, brate, a trolujem život, moram da se kurčim, brate, ali nema veze. Nema veze, idemo nazad, čistimo topa ka botu. Da, fokusiramo se, ljudi, da se dobiju vinovi su vam jako potrebni, Viktor, 1-0-1, sasvim obećavajuće, tako da, evo, ako ovaj Jerks ubije ovog, mada teško će gubiti. Uff, dobro, pa moj nije bacio je. Mogu ja da provam da odem odmah na top, da provam da napravim u kill, on nema flash. Ne? A zašto, brate, troluješ? Dobro, troluje i ovaj lead, brate, ali zašto je trolo ovako ovaj Jax? A pogodi ga, brate. Ma dođi ti! Dođi tati! Dođi ti! Dođi da te nabodem u glavu, bre, pičko mala! To je mene rotovo! Lantern! Najs! Živ je da, bre, umro nije, bre, rešavaj majmune, dođite na Olafa! Ala bije Olaf, ljudi, kada padete low na Olafu, koji damage, bre? Gde ste pošli?
Imamo dva soma gore, da mogu bi zmaja da uradim. Let's go back. Dominacija, ljudi, teška dominacija, znate kako mi to radimo, 4-1. Čim je jungler u džungli, jungler A2Z mora da grmi. Kakve rime baca. Baš sam mogu, da? Sad će neko da, brate, ali tu se ne rimuje, mrš! E, trebalo bi da mi imamo. Imamo ga Djoku, brate, ovaj Jax je najuseless lik na svetu. Što gankujem? Ali što? Ja idem i gankujem lika kog sam video da nema ruke. Znači, video sam kako je umro, i ja i dalje se nadam da će on moći da uzme da baci E i da pritisne Q i da pogodi stun. To je, znači, ja samo nisam normalan, ali ja vam kažem, znači, to ću vam pričati za sljedećim epizodima, da bolim vidi budućnost. Diamond 4, na istu, i ne na istu, bilo koji serveru, je najgori ilo ikad, jer ne postoji veći diverzitet, to jest ne diverzitet, nego veća razlika između skill levela boostovanih igrača i neboostovanih igrača, nego što ima u Diamond 4. Znači, bukvalno je razlika između igrača u istom gejmu, kao između Plat 1 i Gold 1 igrača. Znači, vidjet ćete, stvarno ono, kritično, kritično, baš je kritično. Ali zato ćemo mi da pokidamo gejm na Olafu, breje. Pa, pogodim taj taun. Gde je ovaj lik umjesto da ide od mene, da ja mogu pokupim lantern? On ide u mene, brate! Molim te, skoči na njega, pritisni je! Suze ću početi da puštam majke. Gdje ono ti što je mene? Ah! Pa baci je, bio je pored tebe, liče, pored tebe je bio. Ali pored tebe. Brate, šta ja gledam, kakav game ja igram? Šta se dešava, ljudi moji? All you have to do is stun him. Please don't fail. I pingu vam u Jacksa. Znači, toliko je jednostavan posao koji treba dobiti. Sve što je treba, jedan stun da baci. I da baci E, Q i to je to. Znači, to je jedini posao koji on ima, brate. I to je free kill za nas. Znači, E i Q. Eto ga. Nije bilo teško. Nije bilo teško, brate. Pogodio si stun i mi smo napravili kill. Ništa teško. Pazite, na Jaxu koji je skillshot hero i ima stun mu je skillshot. Što se nakrenaš da stanuš? Čekaj, moguće sam tuko pogrešnog, bre. Kako sam tuko pogrešnog? Zašto vi idete na top, gdje ćete na top, da jurite Dariusa koji je tri put jači od svih nas? Ne znam, majke mi, ja svi ću herove da ovdje. Ako on prođe ovdje, ja ću da ih ubijem oboje. Kad bi mogo da pogledim Q nazaj, trebalo bi da mogo da ih ubijem oboje. Kad bi mogo da pogledim Q nazaj? Vidi ovo, opet pada ovo sranje! Ajmo bagano, ajmo bagano. Trash počeo da smrpuje, ljudi. Ajmo, Baron, ajde. Ajde. Jax zato ide na bot. Jax ide na bot. On se ti pije bot!
Ovo je fake. Nije obvious uopšte. Ne, nije obvious uopšte da je on ušao, brate, i samo bacio klon, ušao i mi ga udaramo i, brate, nije klon. Te bra. Te bra. Ne znam, nervni sam ću dobiti od ovog Jaxa, majke mi, on se tipi ovo na bot. Vidite vi ovo, ovu muževnost od igrača. Pa neće prići ako ne proverite Vision, to kako misliš da oni dođu, brate, ako nama nije provereno da li mi uopšte, imali su pink, ne da su imali bar, nego pink. I onda ovi trojica uskoče sami da se bi. Ja, majke mi, ne znam, ljudi, da mi jebeš mater. Da mi neko jebe mater, majke mi, triple kill za Darius. Ukradi bre tog našora bre, duđi ti, duđi, duđi, duđi bre, sedajte dole sva trojica bre, dvojica, i ti sedi dole, molim te gubite, niste, ali ukradi tog našora, na kec, sigurno ruke mladog double imo, palite taj like bre za taj stil, idemo, nosimo jako. GG well played, iznesi taj game lagano, moj tim na kraju završio bez mene. GG well play i još jedan win u Jungle 8-0, pa 84. epizode, izgrmali smo jako ljudi, neću vam pokazivati šta se dešava ispod, ostavit ću mu ovako da sedim na Viktoriju. Hvala vam puno svima što ste gledali, ispod sam grupu na max, ali šta da se radi ljudi, greške se dešavaju svima. To je bilo to za ovu epizodu, ako vam se svidelo palite taj like, subscribeujte se, postanete od gamera i recimo lupite tu zvonu, recite drugaru da gledate najjači serijal na Balkanu, svaki dan dva klipa, idemo do kraja sezone, dođemo minimum taj mastera, možda taj neki Grandmaster Challenger, vidjet ćete samo kome dajemo GG well played i odjavljujemo epizodu, tako da ljudi, trash na kraju, a mi se gledamo u sljedeći epizodi Jungle 8-0, i nemojte zaboraviti u komentarima da pišete double aim boosted ili double aim glup. Leave nothing behind.